Eto, ove nas su živjeli u ovim japanskim slatkim filmima, igranim i crtanim. Mislim, evo sam još da napomenem, uopšte, mislim, ako pratite ovu emisiju redovno, uvek se negde provuče neka u školskoj uniformi, uvek je to, imate neke naznake te blage i latentne pedofilije, tako da generalno, gledajući generalno celu japansku kinematografiju, to imate u svakom filmu. Da, kako ti reaguješ na tu vrstu, mislim, kako sad, kakav odnos imaš prema upravo toj spojenosti japanske kulture sa pedofilijom? Dakle, kad je to tako srodno i kad je to neka tako prirodno, u smislu da te devojke zaista rade compensated dating i da je to potpuno normalna stvar, mislim da je to kao, da je to zakonski prihvatljivo, kakav odnos imaš prema tome? Znaš šta, ja Japance nekako kapiram kao vanzemaljce. Da, pa da, da. I stvarno nekako sve uvek uzimam... Da, devojke vole to da ne. Ne, pa ne znam da vole, ali uzimam sve s jednom vrstom filtra, znaš, civilizacija koja ima kao celu tu kulturu, kao ti gejši i ludila, ja kapiram da ovo samo... Turbo gejš. Da, kapiram da ovo samo jedno onako upgradeovana varijanta tehnički svega toga. Pazi, mislim, znaš šta, što da ne, neke od tih devojaka što se bave kompenzitivnim ne pružaju seksualne usluge, nego ono, pravi društvo, pevaju u kafiću i ovo izvadi i daju 50.000 jena, mislim. Da, kao, znaš, pa ne znam, kažem ti, ja sam negde, onako nisam previše, bliska sa, kao tom, ja niti upoznata sa, previše sa japanskom kulturom, da mi sve to nekako deluje, lakše mi je da sve to nekako odgledam i prihvatim kao jednu vrstu, eto, pa puno druge planete u odnosu na nas i onda... Ko gledaš film? Pa da, da stvari, meni je to sve kao film i to ono... Da, to je film, baš stilizovan. To je film, a naša stvarnost bi bila znatno zdravija da je taj film naša stvarnost na neki način. Mislim da smo se tako, da smo se tako srodili sa ozbiljnim stvarima kroz kulturu. Mi sad idemo upravo pošto ta srodnost ove kulture, dakle i realnih problema i devijacija, ovo je nešto što je totalno neusklađeno kod nas, zapravo što kod nas divlja, ne postoji ni kultura, a devijacije prete da poplave sve, ali zapravo nisu osvešćene. Dakle, te devijacije kod nas nisu osvešćene i nisu priznate, zapravo ne postoji nešto što će nas kao osvestiti, što ćemo ono kao neko da nas polije vodom i da nam kaže da smo zapravo onako pasivno najdevijantnije podneblje na svetu. Pa, ako ništa drugo, podjednako devijanti kao i svi ostali samim tim, mislim da je to... Ali postoji ta jedna vrsta srpske klasične kao pasivnosti, zapravo, u tome što se dešava kao mi nismo krivi ni zašto, mi ništa ne radimo, mi smo kao, znaš... Nebeski narod. Mi smo žrtve, zapravo, da. Upravo ta varijanta, znači, samo proklamovana, ona kao žrtva, ali kako nas neko dira, mi treba da... Mislim, sve je. Da. Sad, upravo kroz kinematografiju koja je propala, evo, zanimljivo me sada te pitam upravo zašto si ti si učestvovala zapravo i na neki način si avatar filma koji preti zapravo, koji pretenduje da promeni neke stvari u našoj kinematografiji. Kako se osjećaš? Da li se osjećaš kao, uzmimo da si ti malo nevino dete koje je sad suočeno s gomilom zločina koji su napravljeni na filmu i na televiziju poslednjih 15 godina? Kako se to reflektuje na tebe? Pa znaš šta, ja toliko, nemam toliko problem sa tim šta se konkretno idejno prikazuje, koliko sa tim na koji način. I koliko neki ljudi... Ne, na način. Da, ne, mislim, generalno problem s tim kao licemerjem, da kažem, kao neki kinski lik licimurjem. U celoj priči. Znači, s jedne strane su svi kao protiv Hollywooda, protiv svega, a s druge strane, za Boga, nešto mi je previše balkanski, previše srpski. Znači, to su te dve krajnosti koje su meni obe odvratne. Da, znači, s jedne strane, kao ono izbjegavati bilo koju vrstu svetskog standarda, zato što za Boga Srbija ima dobru tradiciju na filmu, a s druge strane, kao izbjegavati bilo šta što ima veze sa... bilo čim srpskim, zato što su svi Srbi zločinci. To je upravo ta varijanta, kao ono što si pomenula, si animozite, znači bukvalno spoj krajnosti popova i žene iz nevladinih organizacija. Pa to je, bukvalno a podjednako je loše. Pahomija, Natašu Kandić, otprilike taj. Da, to je podjednako loše jedno a drugo. A opet da. Postoji i loše u sredini, znači ako si kao u sredini, negde između toga, onda si DSS. Kao fuck you, kao umerena struja, kao mi smo kao... A to se meni više čini kao prividno sredina. Ima tu te čekate iza ugla, znači troprsti bakarec, znači da te uhvati u svoje škare. Jest.
Pa zato kažem, mislim, problem je ono nekako izbeći ceo taj koordinatni sistem i otići potpuno izvan tog koordinatnog sistema. Jeste, naravno, to je koordinatni sistem haosa koji je znači, potpuno ustaljen i možda je negde rešenje preuzeti tu dobru tehnologiju koju nam nudi Zapad i negde nastupati krajnje iskreno u cijeloj priči i baviti se onim što stvarno voliš i u što veruješ. Ili eto, u krajnjem slučaju kao ova iz filma Running Scare, znači uzeti pištolj, pobiti stoku i snimiti. I imat ćemo sjajan film. Pa da, ono, što da ne. Da, oni nisu, mislim, nisu žrtve, mislim, nisu ljudi. Da, mislim, generalno, generalno mislim da je problem ovde što više niko iskreno ništa ni ne radi. Mislim, pored toga... Niti veruju, bilo što pa ne se loži na bilo što. Mislim, dešava se da kao autori, filmova i producenti dođu na akademiju, to smo skoro imali slučaj, koji dođu na čast i kažu ljudima koji studiraju, mislim, scenario ili filmsku režiju, kažu, znate, ne vredi snimati filmove u Srbiji. Pa šta se deca tu onda rade? Mislim, kako možete dati nadu i energiju da bilo šta urade sami? Ne, ne, treba reći, znači, to što vi snimate ne vredi. Mislim, kao to je to, ne vredi ja, ako možda, će se snimati filmove kao što ih vi snimate. Zato što oni u vreme pokušavaju da snimaju filmove kao Hollywood, zapravo nisu svesni da žele da snimaju filmove kao iranski. Da. Pa tu je negde možda to je, problem, ne, postoji, da. To je, postoji ta, ovaj, u stvari ta šizofrenija. Znači, negde je ono, vidi eno Pariz, otkud Guberevac, otprilike znaš taj negde spoj između, što kaže, Irana i Hollywooda, znači iz njih riče Iran, ali nije osvešćen, a oni bi malo da rade Hollywood, ili obrnuto, neko bi Iran, a u stvari Hollywood mu je bliži. Pa nije, ja se najviše negde bojem i najgadnija mi je ta verzija kao, pa što tako kad mi imamo ono pravo naše što srpsko, publika voli? Naše, i svi se negde rukovode kao za tim, za tom fiktivnom publikom koja stvara uopšte ne postoji, publika je jedno ogromno, pa ne, neotično je, telo masa, koje je kao, ako mu nešto dovoljno izreklamiraš. Mislim, znaš, ko je gleda Ustavnu slobodu, ja ne znam niko ko je gledao pa, Ustavnu slobodu u bioskopu, ne znam ko je niko, ne znam niko ko je gledao Sinovce, mislim, znaš. Desetine ljudi koji idu u bioskop, zaista. Pa znaš šta, mislim, nekako ne mogu da ih krivim zato što posle nekoliko... Ne, ali oni krive kao zato što je cene karte kao skupa, kao zato ih nema. Ne, krive pirate, krive pirate. Upravo u našem tematu o pedofili stigli smo do cilja, znači dolazimo na mesto koje je onako središte i skladište sve mentalnog i moralnog đubreta i uopšte i ideološkog i filmskog i estetskog i neestetskog, znači onako đubre sa velikim đ, znači ovako davno niste bili onako posuti takvim đubretom kao što ćemo mi sad vama da omogućimo. Dobro, poslali smo ih pre dve emisije. Ne toliko, znači ovo što ćete sad gledati, to je vrhunac stvari, ti dobro znaš, dakle, da. Odgledala si, dakle, eto, tim desetinima ljudi se mere i ljudi koji su gledali ovaj film nesrećni, znači, eto, kao, uključujem i sebe u tu grupaciju. Koji stvari više pitanje ove zloupotrebe na opštem nivou, yes. Nego konkretno, ne znam... Znači, sad je, mislim, strašno moderno to kao to kako bismo opljačkali strane fondove, ajde da napravimo što patetičniju strukturu sa politički korektnom porukom. Pa da, mislim, suštinski problem... I to se ovde pretvara u zločin. Suštinski problem ovog filma što nije dokumentarac i nije igrani film. Znači, mi smo imali priliku da vidimo filmove kao što su, ne znam, Rain Man, koji su kao, imaš Dustina Hoffmana koji je kao čovjek fenomenalan glumac, igra Autistu, to je sasvim u redu. Ili ne znam, nemam pojma, Forrest Gump, ajde, nije ni bitno. A dobro, ovdje imamo, ali kao imamo odlične dokumentarce. Koji igra Dustina Hoffmana. Pa, mislim da je problem, ono, uopšte koristiti bilo koga koji nije svestan u čemu učestvuje i šta zapravo radi, ja mislim da je to zločin. Da. Eto, ja zločin, da to zločin i to je u ovom slučaju što se radi o deci, ovo je pitanje pedofilije, znači radi se o retardiranoj deci, film San zimske noći Gorana Poskaljevića, vidit ćete još jedan deo njegovog predivnog uvoda, dakle zapravo kako on objašnjava koje su pobude bile za snimanje ovog filma, kao i neverovatnu scenu gde čitava postava, dakle čitav buljuk retardirane dece inscenira San letnje noći Šekspirov na nekoj sceni Dadova. Ljubavna komedija između ostalog, mislim, da, ako eto, tako može da se kategoriše. Pritom, mislim, pogotovo smeta to što su iskoristili nešto što zapravo zvanično služi kao terapija toj deci, da. Znači, to kao neka vrsta pozorišta treba da ostane u okvirima tih institucija i to treba prosto da služi da se ta deca oslobode ili ne znam ja šta, mislim, nisam defektolog. Samo da tu nije Goran Paskalić. Da, ali to prikazivati, zarađivati na tome i dobijati nagrade zbog takvog pristupa, da, mislim, to je, ne znam, meni to je veliki problem. Mislim, onom po znacima navoda nagrade, mislim, koja je ona... Nagrada za humanost, koliko ja znam. Pa, na nekom, ono, levom festivalu. Za humanost. Na nekom levom festivalu. Eto, to dolazimo do tog potpunog paradoksa političke korektnosti, gde kao to zapravo ispada humanost, a radi se ono kao najnehumanijeg smeća koje ste ikad videli. Pa ne, mislim, znaš što, mislim, kako sam ja vidio, on je dobio nagradu za humanost na nekom, ono,
na nekom ono španskoj verziji festa, mislim. Kao u stvari majmuni dodeljuju nagrade, a ne ljudi, zato znaš kao humanost. Španska verzija festa, mislim, znači, zašto tu nagradu za humanost nije dobio, ne znam, na Kanskom festivalu, ne znam, venecijanskom, ne znam, bilo gde drugi. Pa, valjda zato što se humanost ceni na drugim mestima.